Pa jedan je prost razlog. Tržište traži organske poljoprivredne proizvode. Sve što traže tržište, to ministarstvo mora da podstiče, jer tako pravimo one proizvode koji imaju gde da se prodaju. A ne da pravimo nešto što ne znamo sutra, šta ćemo s tim i da im tražimo tek tržište kad proizvedemo. Organska poljoprivredna proizvodnja i sveži proizvodi zaslužuju posebnu pažnju. To nam se pokazalo u trenucima krize u voćarstvu u prethodnih mesec, dva, gde su tržište na kojima se traži roba i gde su problemi. Ima problema, mi ih moramo izmenama zakona rešiti i to ćemo uraditi do kraja godine.